se nas tiče, mi smo odigrali večeras utakmicu jako dobro. Prvo poluvreme nije bilo ništa dobro, mnogo su nas probijali. Piro to može, imaju izrazite šutere. Znali smo da oni šutiraju po 30-40 trojke na utakmici i da nemaju neku unutrašnju igru. Ali prvo poluvreme su oni pogađali, probijali nas i mi sam bio zadovoljni. Drugo vremenu smo reagovali u socijalnici, tako da smo dosta bolje odigrali i u napadu i u fazi odbrane i zasluženo dobro. Mislim da je Vojvodina dobila na kvalitet igrača. Mislim da smo kvalitetni od njih, uigraniji, spremni, trenutno spremni. Ne znam kako oni treniraju, ali ja se nadam da dobro i oni treniraju, ali moji igrači da shvate da smo mi jedna od najboljih ekipa u ligi. I nije uopšte ovo za mene iznenađenje. To je to. Pirot je dobio dve utakmice ovde. Šta je to za vas značilo pripremajući se za taj meč i naravno ocjena u Pirotu? Znao sam da gledao sam oba dve utakmice u pripremi i Pirot je čini domaćinska ekipa. Ovako da mogu da kažem da budem slobodan da oni treba da igraju kući. Njih ne interesuje sigurno gore da uđu u tri, tako da će biti oni su sredina tabela. Imaju dosta iskusnih igrača koji treba da naravno da se uigraju. I imaju izuzete šutere, koji su tri pojena, ali nije samo to košarka. Tri pojena nije samo to košarka. Treba raditi i druge stvari, odbrana. Odbrane su jako slabi, meka prive. Tako da mi smo tu tvrđi i odigrali smo bolje od njih. Čestitam. Hvala.